podigni glavu, ej. Joj, pravi si, Jarane. Super. Ovo bi ti trebali platiti što radiš. Pa ne. Ne, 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 to bi ti trebao njima reći. Da vam ja ovo sredim. Ovaj, kaže, rekao u Pendičića. Nije ovo se slabije niža, a? Slabo, ali okay, super. Ok, je to nas doli. Ovaj slika snima sijeno. Super! Može me složiti. Lavo pritiska je voda.